Šou koji vam ubrzava puls. Dobar dan. Dobar dan. Ovako su i Brenu u spotu, Robinja sam tvoja. Gledat ćete. Da li istina da vam je život bio ugrožen zbog bavljanja modelingom? Test počinje, molim vas da budete mirni. Da li je vaše ime Dušan Kaličanin? Da. Da li poštujete sva pravila koja se tiču koronavirusa? Da. Mislim, nije mi teško da to radim, pošto sam inače vrlo odgovoran i profesionalan. Tako sam vaspitan. Ako vam treba sepsol, javite se, ja to imam od 86. u zalihama. A da li tačno ste često depresivni i da patite? Ne. Da li je tačno da ste u jednom trenutku života želeli da budete žena? Da, da, da. Da li se kajete što ste bili učesnik reality programa? Da, zbog nedovoljne promišljenosti, zbog nepoštovanja nekih ljudskih načela, zbog toga što sam mislio da sam jači od formata koji, nažalost, je očigledno primamljiv publici i to je zapravo jedina dobra stvar iz mog učešća u realitiju što je to bila dobra škola za mene. Da li ste nekada bili u emotivnoj vezi sa ženom zbog javnosti? Ne. Mislim, bio sam poznatiji od svih svojih žena. A da li je tačno da vas mnoge kolege mrze? Ne. Da li istina ste želeli da se zamonašite? Ne. Mislim da sam želeo, kao i bilo šta drugo, najverovatnije bih to uradio. Pokušavam da ne govorim o tome tako mnogo javno, jer onda to gubi smisao, ali mislim da je ta želja dovoljno bila jaka. Sada bih se možda zvao Simeon. Da li smatrate da ste jedan od najzgodnijih glumaca u Srbiji? Da. Da li istina su vam mnogi podmetali nogu tokom karijere? Da. Možda da se zaustavimo na tome da su mi podmetali nogu, ali možda i da upotrebimo samo drugačije vreme da mi mnogi podmeću nogu. A da li je tačno da ne volite lik Jovana u seriji Istine i laži? Ne. Nije tačno. Obožavam ga. Mnogo. I on mene. I mi smo se mnogo zavoleli. I nedostaje mi. Baš. Kao i publici. Znam, govore mi to. Da li vam smeta što vam često daje uloge u kojima glumite geja? Ne. Da li istina da vam je život bio ugrožen zbog bavljanja modelingom? Da. Kad ste rekli ugrožen, niko me nije fizički ugrozio neko drugo lice. Zapravo sam ja uspeo da narušim svoje zdravlje jer sam bio nestrpljiv i želeo da postignem neke rezultate, da zadovoljim neke parametre koji su traženi u tom momentu u modnoj industriji i mislim da sam tada doneo jednu od najboljih odluka da taj posao koji ni na koji način ne ni podaštavam ostavim iza sebe i da se opredelim za glumu. I da li ste me lagali bilo šta na današnjem poligrafskom testu? Ne. Test se završava, molim vas da ostanete mirni. U nastavku. Zar lažem, hoćete da se skinem?
Gospodine Kaličanin, imamo rezultate vašeg testa. Da li je tačno ste u jednom trenutku života želili da budete žena? Pa ne, mislim da sam poželao, bio bih. Dobro, to je opet okolnost u kojoj ljudi povezuju uloge i posao sa nama. Ništa me ne sprečava da budem žena ako to poželim. To je danas moguće. Mogu i majmun da budem. To sam Češiće. Da li vam smeta što vam često daje uloge u kojima glumite geja? Zato što često glumim geja, da. Zapravo razmišljam, možda verujem da mogu da ponudim više. Da li tačno vas mnoge kolege mrze? Znam da ima onih koji me ne vole, znam da ima onih koji se pretvaraju da sam im simpatičan, znam da sam mnogima iritantan, ali nekako možda ja želim da verujem da nije baš tako. Da li smatrate ste jedan od najzgodnijih glumaca u Srbiji? Pa da. Mislim, zar lažem, hoćete da se skinem? Slika nije dovoljna. Ne, uzbiljite se, ozbiljno vas pitam. Ne, pa sebe nikada nisam smatrao dovoljno fizički primamljivim i bitno mi je da sam fizički lep jednoj osobi, ne više. Ona mi kaže da, tako da sa sve ostalo me baš briga i stvarno se ne bavim time. Mislim, korigovao bih neke stvari na sebi, na primjer, frizuru, ali ja ostajem Shaolin. Koliko vidim, to je to za ovaj test. Hvala vam na saradnji i odvojenom vremenu. Hvala vama. Thank you.